Ono što kaže, malo gasa. Ja lično tvrdim, jer sam ništa ne, ja nikad ne lažem ništa, za to mene dobiju batine. Ja mogu da lažem tamo, ima što god hoće. Da kaže, rekao mi je Draža, vamo, namo, tad nešto izmišljam. Vi ste Dražu inače da. Posle hapšenja sproveli do Beograda. Ma i žao mi ga bilo, kad sam ga vidio kakav izgleda. Eto, žao mi ga bilo. Tako izgleda kao jedna gomila bijede. Mali, sitan, prljav, neobranjan, brado, nekako i tako da. Ma žao mi ga bilo. A neka kao vođu i ne znam koga. Je li tačno da je rekao, mi smo jedini narod na svijetu yes, u kome tačno. Najbliži saradnik yes, izda svoga generala yes, za Kalabića? To je tačno rekao u krčanu kancelariju kad smo ga doveli. Oni sad misle da smo mi nešto tamo. Ja sam rekao, gospodin general, ja ću vam donijeti hranu, ja lično, ja. Da pokažem kao šef te grupe da mu ja dolazim i pazim. Ne, ne mogu. Poštovali ste ga kao politika, yes, kao protivnika ratnog? I kao ljudsko biće. A sad što je on bio svoj čovjek, i mi smo pravili zločine. Ko je pobio ono po Sloveniji nego mi? Mi smo bili, ne znam koliko smo bili ljudi, ja nisam to pratio, ne volim da pratim to. Pa su mene prišivali, ja nisam nikad tamo bio. A lijeva skretanja po Crnoj Gori? Pa onda lijeva skretanja, ubijanje ljudi. Bolje da ne pričamo o tim stvarima. Da ne pričamo. Nije niko cvijeće, u ratu nema cvijeće, ne raste krv, krv poplavi. Pa onda zatvori travu i sve što postoji krv. Kad padne. Sve je to onda skrama se napravi u ratu. A u miru je druga stvar. E, ovo za Tita sam htio da kažem.